Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. U nastavku na vaš zahtev, dobro jutro ću poželiti Jovanu Milandinoviću, ninđucu, instruktoru. Dobro jutro, Jovan. Dobro jutro. Neizmjerno mi je drago da se družimo i neizmjerno mi je drago da naši razgovori izazivaju reakciju publike, ali negde je to potpuno očekivano kada govorimo o muško-ženskim odnosima. Tako je, tako je. Ovoga jutra smo rešili da vreme posvetimo jačim polovinama i da pričamo o njihovom položaju. Vrlo često se govori o položaju žena u najrazličitijim državama, kulturama i tako dalje. Međutim, čini se da malo manje pričamo o položaju muškaraca. Šta biste vi za početak izdvojili? Pa, pre svega da se predstavim, znači, ja sam ninđucu instruktor, ali također sam i PEAT procesor, već godinama radim na, dakle, pomoći muškarcima u toj oblasti emocija, znači, radimo na prošlim negativnim iskustvima, znači, traumama raznih vrsta, onda radimo na reakcijama u nekim situacijama, radimo na ograničavajućim uverenjima i radimo, naravno, na ciljevima. Što se tiče, dakle, tog dela radimo, dakle, taj emocionalni detoks, a pored toga radimo i mentoring muškaraca, da bi muškarci postali racionalni, moćni i tako dalje. Ja sam sam sebe nazvao powerman, odnosno čovjek koji daje moć muškarcima, jer stanje u današnjem modernom društvu, muškoj toj sferi je blagorečeno očajno, znači veliki broj sesija sam uradio sa muškarcima i obično mi oni kažu te neke probleme koji ne kažu nikome, znači koje ne kažu nikome, razni emotivni problemi, jer muškarac postaje, a žena jeste. Znači, žena već, to je devojka, je već aktualna sa 18-19 godina, iako o svetu ne zna skoro ništa, bitno je samo da je atraktivna. Znači, ona je već tu privlačna, da tako kažemo. Što se tiče samih muškaraca, oni moraju da postanu u tri oblasti. Znači, mišićna forma, dakle, finansije i, naravno, komunikacija sa ženama i taj muški stav koji, nažalost, fali većini muškaraca. Ono što zanima svaku damu, pogotovo mlade devojke, jeste i one koje su u dužim vezama, bore se negde sa činjenicom da su muškarci deca, možemo slobodno tako da kažemo, i da zrelost muškaraca dolazi tek kasnije, pa možda tek u onom trenutku kada se ostvare kao roditelji. Da li postoji neko uzrasno doba u kom trenutku možemo da kažemo, ili ta neka prelomna tačka u stvari, kada muškarci postaju zreli? Pa eto, tu bih izdvojio, dakle, tu neku 28. godinu za muškarce i za žene, ali sad tu su različite stvari koje se dešavaju muškarcima i ženama u 28. godini. Prva stvar što se dešava ženi oko 28. godine je da treba da nađe svog nekog stalnog partnera i tako dalje, a muškarcu se opet dešava neki klik da treba da ima svoj biznis, da bude samostalan, da nema šefa nad glavom i tako dalje. To je isto poseban problem, jer muškarac ako ima nekog šefa nad glavom, ako stalno mora da trpi neki tuđi muški utjecaj, tako da kažem. Kako se to reflektuje na psihiku? Pa reflektuje se vrlo loše, zato što on nema, onda opet govorimo o tom frame, odnosno o tom stavu, o tom muškom okviru, on ne može da ima taj muški okvir. Što se tiče, kažem, muškaraca, bitna je ta 30. godina, zato što se tu budi jedan deo mozga, mislim, barem i moj neki lični osjećaj, ja i drugih muškaraca, gde se menja ponašanje, gde shvatamo da muškarac tek počinje da živi sa 30 godina. Znači, on do 30 godina praktično nije ni svestan. Moje otkrovenje je bilo kako sam mogao da živim uopšte sa tim ponašanjima i sa tim razmišljenjima koje su bila do 30 godina. A dobro, to je proces samosazrevanja. Tako je, tako je. To je potpuno prirodno, pogotovo za muškarce. E, ono što je meni vrlo značajno i što smo već pominjali, međutim, nikada nismo imali dovoljno vremena da malo više o tome pričamo, ali posebno taj aspekt je izazvao reakciju naše publike, jeste odabir partnerke. Tako je. I vi ste negdje tu imali neke parametre za koje su, pa neke gledateljke rekli,
rekle da su možda stroži malo i da je upravo tako i da je upitno koliko je to u ovom modernom dobu realno. Ono što je vrlo interesantno jesu ti parametri i ono što je još interesantnije jeste da u 21. veku je negde nešto ka čemu žene teže jeste da budu jake žene. Međutim, činjenica iz muškog ugla jeste da svi vi žargonski rečeno padate na slabe i nežne i nezaštićene žene. Tako je, tako je. Pa muškarac ima zaštitnički nagon i onda da bi bio snažan, da bi bio moćan, on mora da ima šta da štiti. Tako da, ako žena već jaka i ako je, po znacima navoda, ne treba muškarac, što apsolutno nije tačno, zato što ima nagon. Što muškarci beže, sad sam vas prekinula, što beže od jakih žena? Prvo nije privlačno, drugo, te žene su svadljive, imaju taj muški stav, takozvani frame, tako da to uopšte nije ni privlačno, nije ni potrebno, izazivaju dosta problema. Muškarci ne žele to, muškarci su vrlo jednostavni, žele svoj mir, žele da rade na nekim oblastima koje su njima važne i to je to. Znači, ne žele ženu koja će da im donese još problema u život, jer muškarac se susreće sa mnogim problemima dok postaje, rekao sam, znači tri bitne oblasti. Tu su i mnoge emocije koje muškarci jako teško procesuju, a to su, dakle, tuga, onda nemoć, krivica. Često žene manipulišu muškarcima preko krivice, gde ja posebno dajem neki mentoring gde muškarci znaju kako da odgovore na to. To sam nazvao zapravo emocionalna samoodbrana. Jer muškarci, iako su snažni, moćni, neki možda, neki nisu, opet imaju emocije. Znači, nismo mi roboti, mi smo isto ljudi od krvi i mesa. A kako komentarišete nešto što imamo prilike vrlo često? Da čujemo da li su u pitanju mlađi ili stariji parovi, to uopšte nije važno, ali vrlo često možemo čuti onu čuvenu rečenicu: ne da mi žena. Šta kažete na to? Pa eto, nasmijao sam se, šta da kažem. A zašto? Pa to je toliko realno sada, ne u pravom smislu te reči zabrana, ali nadrljao sam kod žene ako sam ostao duže sa prijateljima, recimo u kafani, ili nadrljao ću od žene što sam uradio ovo ili ono. Dakle, ima malo i toga. Da, ima kod te stare komunističke generacije muškaraca, apsolutno. Ima, naravno. Mislite da to ima veze s komunizmom? Ima, apsolutno, zašto u komunizmu ljudi nisu mogli da ostvaraju u svoj nagon za moć, nisi mogla se baviš nekim privatnim poslom, jer ti si automatski bio protiv tog poretka, sistema i tako dalje, nego nećemo sad o tome... Dobro, to nije tema. Da, nije tema. Tema je, mada je povezano sa financijama, pa zbog toga sam spomenuo. Što se tiče konkretno muškaraca, opet bila je tu neka žena feminiskinja koja je probala da živi muški život. Znači, ona se oblačila kao muškarac, kratko ošišana, radila je sve što muškarci rade i nakon nekog vremena ona je izašla u javnost i rekla je da ženama svim, da apsolutno žene nemaju predstavu sa čim se muškarci suočavaju i koliko je muškarcima emocionalno teško i, nažalost, ta žena se kasnije izvršila je suicid zbog tog perioda svog života, to je bilo nekih 6 do 8 meseci. Tako da muškarcima je jako teško, većina ljudi ne zna ništa o tome, opet kažem, ja na tim sesijama sam video šta se tu sve dešava, od porodičnih odnosa do odnosa sa ženama, onda lični osjećaj sebe koji je slab, onako, ne samopouzdanje, nesigurnost, mnogi problemi. Također smo prilikom odabira partnerke pomenuli, u stvari vi ste pomenuli da devojke i žene koje su odrasle bez jednog roditelja, konkretno bez oca, nisu baš, sad možda grubo rečeno, najbolji kandidati za partnerski život. I to je također izazvalo, verovali vi ili ne, jako velike reakcije, pogotovo na društvenim mrežama, na našem YouTube kanalu i tako dalje. I negde bih volela da malo da objasnimo ljudima da prosto, neću da kažem niste tako mislili, ali jer verujem da jeste do sada sve što ste rekli, ste i mislili, stojite iza toga. Međutim, da objasnimo ovo, da ne bude da se sada devojke koje nisu imale, ajde da kažem, sreće u životu da imaju oba roditelja, da se one automatski po automatizmu isključuju uopšte kao dobri kandidati za partnerski život. Naravno. Apsolutno sve što sam rekao stojim iza toga, pogotovo u javnosti. Muškarac mora da bude podudaran, dakle, sa tim što govori i što radi.
i da ima neku doslednost u ponašanju, naravno. Što se tiče konkretno devojaka bez oca ili žena bez oca, zašto sam to rekao i zašto to apsolutno tačno, jer pokazalo se i po iskustvima i nekim posmatranjima da one ne poštuju kasnije partnera jer nisu imale autoritet iznad sebe. Znači, apsolutno žena mora da poštuje svog muškarca. Muškarac želi da ga žena poštuje. Ljubav, to je samo emocija, ali kako ti mene voliš ako me ne poštuješ? Tako da, to je, znači, muškarcima je mnogo važnije poštovanje nego sama emocija, volim te ili ljubav i tako dalje. Ali čekajte, da li možda mislite da upravo te žene koje su odrasle bez oca sutra, to nikako ne žele sebi i svojoj porodici i ne žele da upravo njihova deca odrastaju bez oca i da će automatski uraditi sve što je u njihovoj moći i da sačuvaju brak? Da. Jel ne postoji taj ugao gledanja? Naravno, to je nekako i logično, međutim, kao što znamo, žena nisu, više su biće emocija nego logike. Kažem, imaju logiku, ali opet su više emotivne. I samim tim što ona ne poštuje neki autoritet muškarca, ili ako muškarac još je slab u današnje vreme, nije moćan, onda ona ga još manje poštuje. Samim tim, čim ne postoji poštovanje, tu ne može da postoji zajednica. Znači, apsolutno nema tog odnosa poštovanja, uvažavanja i apsolutno nema i ni ljubavi onda. Dobro, poštovanje je svakako ne samo u partnerskim odnosima, već u svakom odnosu je neophodno da bi uopšte taj odnos imao neku težinu i nekog smisla. Ali evo, krenuli smo od odabira partnerke, rekli smo da žene koje su odrasle bez oca i nisu, ali čekajte, sad šta ćemo sa tim ženama? Pa ne znam. Ne mogu da pređem na drugo pitanje i na drugu oblast, potpuno mi je... Pa evo ovako, ništa, naći se neko ko ne zna istinu i onda će on s njima da bude i to je to. Znači, to je vrlo jednostavno. Ima nekih 20... Ne mislite malo da je to grubo? Pa mu šta... Da te žene nisu zaslužile baš takvu etiketu? Pa vidite ovako, ti fini muškarci, po znacima navoda, koji su sve onako po pravilima, po PS-u, sve moguće društvene norme poštuju, sve što im mama i strina i tetka kaže, oni poštuju. Nažalost, loše završe. Baš loše završe. Ajmo obrnuto. Kakvi su muškarci koji su upravo, kao što ste i sada rekli, također odrasli bez oca, bez muške figure, koji su u svom okruženju prilikom odrastanja imali majku, imali baku, imali tetku i tako dalje. Šta je sa tom grupom muškarci? Jako loše, jako loše. To je također isto loše, ali u drugom smeru. Dobro. Zato što muškarac onda nema... Jesu oni pogodni za žene? Jesu pogodni za žene, ali nisu pogodni za sebe. Dobro, to je malo kontradiktorno. Muškarac u bilo kom smislu je pogodan za ženu, a žena nije pogodna za muškarac. Da, naravno, ali o čemu se radi? Znači, taj muškarac koji nije imao oca, nije imao uzora, nije imao figuru autoriteta, on prvo ne poštuje sebe, ne zna kako on da se postavi kao autoritet i to stvara jako, jako ozbiljne probleme, pogotovo u oblasti muško-ženskih odnosa, jer on ženama apsolutno nije privlačan jer nema stav, nema frame. Ono što se također vrlo često pominje u partnerskim odnosima jeste termin dominacija. Tako je. I dominantne žene postoje i sve ih je više, vi ste evo prvi svedok i istražujete takve stvari, međutim, ono što žene možda neće reći, ali ja verujem da svaka to osjeća, jeste potrebu za dominantnim partnerom. Da, pa jeste, naravno, mislim, to je jedna potreba onako da se žena osjeti sigurno, zaštićeno, da muškarac bude moćan i prosto da mu se divi. Ja sam imao nekoliko devojaka koje su mi govorile to da mi se dive, što je meni imponovalo i definitivno želim to svim muškarcima da mu partnerka ili da mu partnerke kažu da mu se dive. Tako da to je nešto na čemu treba raditi, ali opet vraćamo se na to, a to je mišićna forma, finansije, dakle komunikacija i naravno taj stav gdje kad nešto kažeš to je tako i nikako drugačije. Da li vam se, a čekajte, zar nije lepota svakog odnosa i istrajnost se upravo svakog odnosa krije u kompromisu? Pa, opet ove i šale. To je, da, vrlo, vrlo duhovito. Pa vidite ovako, to sad društvo nalaže, dakle daje tu neku, kako kažem, idealističnu sliku toga gdje je život Disney film, gde sve je dogovor, sve je kompromis. Oko nekih stvari nema pregovora. Postoji 20 crvenih zastava gde apsolutno tu partnerku ne uzimamo u obzir za nešto dugoročno.
ko to uradi, iskustva su pokazala da je to jako loše kasnije i po porodicu, i po odnos, i po financije, i po njegovo psihičko zdravlje. Dolazili su mi, nažalost, muškarci sa mislima da žele da završe svoj život, da žele da povrede nekog drugog. Naravno, sve to bilo uspešno rešeno sa PEAT metodom. Opet hvala Živorodu Mihajloviću Slavinskom i toj metodi koja je jako efikasna i naravno, zahvaljujući moje edukaciji godinama na tom muškom razvoju. A jel mislite da je ljudski nemati kompromis u odnosu? Jel mislite da je to realno i održivo? Malo mi je kontradiktorno, zato vas i sve to i pitam, zato što ispada da žena apsolutno nema nikako pravo glasa, da se ne pita apsolutno ni za šta, što svakako nije realno, jer to malo vuče na neko davno prošlo vreme, kada je položaj žena bio u potpuno drugačijem izgledu nego što je to danas. Da li zaista mislite da je kompromisno rešenje uopšte ne treba biti prisutno u odnosima dvoje ljudi? Kompromisno rešenje da, u nekim, dakle, sferama. U neke sferama apsolutno ne. Znači, ja moj prijatelj je sjajan jedan izraz dao u odnosu sa njegovom devojkom, a to je devojka moja je kontrolor na dom. Što znači, apsolutno je najbolja i dominantna u toj oblasti i u nekim ženskim stvarima. Tako da, mi živimo sad u jednom vremenu koje je, da se više ne zna ni ko je muško, ni ko je žensko, šta je čiji posao, šta je čije zaduženje i kao u vojsci što postoje. A zašto mislite? Evo, ima muškaraca koji, na primer, koji od kućnih poslova, pošto, ajde, u stvari ovako, jel treba muškarac da obavlja kućne poslove? Da pomaže ženi? Eto, tu postoji zabluda jedna. Muškarac veruje da ako on bude sve onako po ženinom i samo sređuje, čisti, onako kuva, da će žena više njega da voli. Ne. Ne kažem to, nego da li mislite da treba da učestvuje uopšte, da pomogne svojoj lepšoj polovini, da pogotovo ako oboje rade i imaju osmočasovno radno vreme, pa onda muž dođe i kaže ja sam radio ceo dan, skuvaj mi ručak, a žena koja je također radila 8 sati ima još posla kod kuće. Dakle, tu negde nismo izjednačeni. Naravno da nismo izjednačeni. Što se tiče toga osmočasovno radno vreme i tako dalje, ja sad pravim jedan mentoring program koji će biti online uskoro. Bit će na sajtu sve to objavljeno za muškarce, zvaće se program za moćne muškarce i tako dalje. To radno vreme, 8 sati, ne znam, zaposleni ljudi, to je sve super, ali to je negdje prevaziđeno u doba interneta, online biznisa i tako dalje. Tako da, da li treba da je pomognu u kuhinji? Da, ako ima vremena, ako nema šta pametnije da radi. Jedan od uzora. A šta je može biti pametnije? Pa da pravi novac. Dobro, to svakako, ali nakon toga je taj moment kada ste u kući, kada ste sa svojim partnerkom, negde i svaka žena voli da je muškarac ne zameni, ali da prosto vidi da hoće da učestvuje i da pokazuje inicijativu. Naravno. To treba da pokaže volju i treba, ali nikako da mu to bude primarno ili da apsolutno ide ženi uz dlaku. Jer to je kontradiktorno sa onim šta ženu čini privučenom. Ali žena, evo, i žena, kako ste rekli, pravi novac. I žena ide i radi i zarađuje. Tako je. Retke su porodice koje imaju tako idealne životne prilike da muškarac samo radi, a da žena opet je posvećena deci i porodici. To je danas retkost. Jeste retko, ali mi radimo sad na tome da muškarac bude moćniji i da on bude taj koji odlučuje, koji donosi glavne prihode. Žena može nešto simbolično, naravno, ali ako pogledamo današnje plate i kod nas, a i u inostranstvu, ti iznosi su blagorečeno smešni. Dobro, to je tačno. Tako da, apsolutno nije dovoljno da se porodica održi, nije dovoljno ni za jednog čoveka plata danas, tako da vidimo da muškarci mora da rade, to je zapravo ono zašto sam i došao, to da kažem, a to je da muškarci rade i po 2 ili 3%, opet nije ni to rešenje. Rešenje je da se napravi biznis ili neki način da se zaradi više novca, naravno legalan. Dobro, to se podrazumeva. Ali ono što ste istakli sad se kosi sa mnogim stavovima mnogih žena, to je ne želim da budem ekonomski zavisna. Zbog čega ovo pominjem? Zato što do sada smo imali prilike da vidimo da je to ekonomsko zloostavljanje i nasilje isto vrlo prisutno. Gde žene zavise od svojih partnera finansijski, također trpe niz nekih drugih neprihvatljivih stvari upravo zbog toga što su zavisne finansijski.
to je moj prijatelj i advokat, kaže, ekonomski sadista. Znači, ne treba apsolutno da ko bude glavni u financijima da teroriše ili da ucenjuje. Često se dešava i neka situacija da žena više zarađuje od muškarca, što je skroz pogrešna dinamika u odnosu. Tako da, taj ekonomski sadizam... Pa Bože moj, mislim, to nije ništa strašno. Sve to naše. Tako bi barem trebalo da bude. Pa naše je kada je žena glavna, kad muškarac zarađuje, kad je on glavni, onda nije naše. Onda žena traži svoje pravi, tako da. Hoću samo reći sljedeće. Za žensku privlačnost je poželjno da muškarac zarađuje više i da bude daleko, daleko financijski moćni od nje. Žena želi svom muškarcu. Naravno. Ali opet ono što ona želi i ono što muškarac treba da uradi, to su sasvim, sasvim različite stvari, jer žene nemaju nagon za moć. One imaju nagon za vezom, nagon majčinski i nagon za sigurnost. A muškarac ima nagon za moć i za zaštitom i zato on ide ka tome da ostvari što više. Ostalo nam je još jako malo vremena, gotovo ni malo, ali želim da ovo pomenemo. To do sada nismo pominjali, pogotovo kada su u pitanju muškarci, jeste ljubomora. Naravno. Kako to ocenjujete, kako uopšte da se žene izbore sa opsesivnim muškarcima koji su bolesno ljubomorni i da li uopšte smatrate da je bilo koja doza ljubomore prihvatljiva u muško-ženskom odnosu? Pa sad ima tu stepena nekoga, ali ne treba preterivati. Ipak ni žene ne treba da preteruju sa tom preteranom slobodom. Ako si sa nekim muškarcem, ti si sa njim i nema tu neke preterane sad komunikacije i ne znam, promovisanje po internetu ili tako dalje. Znači, ako želi... Da li ste za to da vaša partnerka ima društvene mreže, da je aktivna, da je ljudi prate na Instagramu, na Facebooku, da li bi vam to imponovalo ili s druge strane biste to smatrali neprihvatljivim? Ako recimo njoj Instagram služi za posao u smislu neke promocije njenih proizvoda što je ona napravila, onda ok, ali ovako sasvim nepotrebno. Ako govorimo o dugoročnom planu, nema potrebe, ima mene i to je dovoljno sasvim. Hvala najlepše na izdvojenom vremenu. Kao i uvek stavljamo tri tačke u ovoj temi, možemo da govorimo. Nastavit ćemo. Nastavit će se upravo tako. Jovane, hvala vam najlepše. Hvala vam. Poštovani gledalci, evo čuli smo na vaš zahtev i zaista pregršt informacija zanimljivih. Možda možete da neke jednostavne životne stvari pogledate iz drugog, iz Jovanovog ugla, pa da eto vam to možda bude i podstrek za dalje.